Biće veselo. Treća sezona najgledanijeg reality programa Zadruga sa emitovanjem počinje u petak. Jedan od učesnika, Vladimir Tomović, najavio je pravi spektakl i šou. Crnogorac je odavno potvrdio da će se naći u trećoj sezoni realitija, pa je Stanija Dobrojević nazvao američkom macom diskrecijom, a Gage Đeganija pred kamerama namerava da maltretira. U reality ulazim onaka kakva sam bio i u prethodnoj sezoni. Već ste obavešteni o tome da su neki najavili da će prema meni da ispoljavaju nasilje kad se tamo nađemo, ali naravno ja se ne plašim i dobro znam da se branim. Miljana Kulić je prva najavila rat i hoće sve Kulići da navede da se sa mnom obračunaju, tako će im se želje ostvariti. Nikada u realitiju nisam samo inicijativno reagovao, osim u situacijama kad sam bio dobro isprovociran. Vidim da ulazi Lunin tata, njega ću da maltretiram, a mislim da je baš pogodan za kinjenje, rekao je Vladimir, a potom je potkačio i bivšu devojku Staniju Dobrović, koju je uporedio sa macom diskrecijom. Što se Stanije tiče, već sam rekao da decu sada rađa dečku Marku Markoviću. Više me ta priča ne zanima. Ona je za mene sada ista kao maca diskrecija. Vidim da se tako ponaša. Ne čujem se sa njom i ne zanima me gde je sad i šta radi. Stavio sam tačku na moj odnos sa njom, ali ako bude spremna da se prepucava sa mnom, bit ću spreman i ja. U to budite sigurni. Ako uđe u reality, verujem da ćemo imati neki kontakt, kakav takav, ali ništa ne planiram. Samo mogu da dodam da sam i dalje ona budala koja sam do sad bio, iako je prošlo godinu dana. Svašta od mene možete da očekujete, tako da će biti zanimljivo, rekao je Crnogorac.